Odbojkašice Jedinstva su u 15. kolu Superlige Srbije savladale Klek iz Zrenjanina sa 3-0. Uprkos rezultatu, pobeda Staropazovčanki uopšte nije bila laka. Ono što je obeležilo utakmicu su padovi u igri odbojkašice Jedinstva, gde su one svojim greškama vraćale protivnika u meč. Čeras smo mi igrali, to jest Jedinstvo, za sebe, a Boga mi igrali smo i za protivnika. Ja samo sećam momenta drugog seta da igramo fenomenalno i neki rezultat je recimo 14-8 u drugom setu, a svih 8 poena Kleka su isključivo naše greške. Neiznuđene greške. Šta želim da kažem? Moramo budemo svesni, ja se često zanesem da naša ekipa je pa juniorska ekipa. I mi igramo jedan juniorski nivo odbojke, sjajno na momente, a isto tako mi i pravimo često mnogo gluposti. Sve čestitke ekipi Jedinstva zaista apsolutno zasluženo su dobili ovu utakmicu. Što se tiče same igre, mi smo dobro otvorili meč, zaista bili koncentrisani u prvom setu i izgubili ga, ajde da kažemo, na neke naše greške. A u drugom setu kao da nekoga si svetlo, što se nas tiče. Prvi set je bio popriličan egal, da bi se tek u finišu Jedinstvo odvojilo na 25-22. U drugom se videla razlika u kvalitetu i Sremice dobijaju sa 25-18. U trećem setu ponovo puno grešaka domaćih odbojkašica, naročito pri servisu, ali sa druge strane ni gošće iz Zrenjanina ne zaostaju u tome. Na kraju 25-21 i konačnih 3-0 za bitnu pobedu Jedinstva. Mislim da je Klek jako jedna teška ekipa, iako to na tabeli se ne pokazuje tako, ali su izuzetno uporne i rade odbranu i zaštitu, jako je teško napraviti poen. U narednom kolu Jedinstvo gostuje na Ubu, a Klek Zrenjanin na svom terenu dočekuje Tent iz Obrenovca.